Net TV. Gledajte sve XU TV kanale gde god da se nalazite u svetu. Bilo da živite i radite u inostranstvu, na odmoru ili pratite sportski događaj u Evropi, Americi ili Australiji. Bez satelitskih antena ili skupih kablovskih priključaka. Potreban vam je samo internet. Gledajte nas u vašem domu preko našeg Motorola Boxa, na PC-u, mobilnom telefonu ili tablet računaru. 160 XU TV kanala, bilo kad i bilo gde. Poručite naš VIP 1003 Motorola Box i u svakom domu pogledajte vaše omiljene TV kanale. I ja gledam Net TV svuda u svetu. Net TV. Gledajte sve XU TV kanale gdje god da se nalazite u svijetu. Bez satelitskih antena ili skupih kablovskih priključaka, potreban je samo internet. Ako želite lijepu sliku, onda gledate Net TV+. Ja stalno putujem i uvek sa sobom nosim Net TV+. I slika je super. Poručite naš box Motorola VIP 1003 i u svom domu gledajte vaše omiljene TV kanale. Net TV+. Gledanje XU kanala bilo gde u svetu nikada nije bilo lakše. Bing. Najgledaniji bosanski, srpski i hrvatski kanali u samo 3 koraka. Poruči Net TV Plus Motorola Box i pretplati se. Priključi box na kućni internet i uživaj u preko 160 XU kanala na svom televizoru. Bilo gde u Evropi, Americi, Kanadi ili Australiji. Dovoljan je samo internet, bez antena ili kablovskog priključka. Net TV Plus dostupan je i na mobilnim platformama. Naruči odmah i osjećaj se kao kod kuće. Net TV Plus, XU kanali preko interneta. Dragi moji zemljaci, gde god da sam u svetu, želim da vidim šta ima novo u našim krajima. Zato ja imam Net TV+. Preko 200 TV kanala iz celog našeg regiona. I to ne samo na TV-u, nego i na kompjuteru, tabletu i smart telefonu. Ako nešto propustim, mogu da gledam sve i do 7 dana unazad. Sve to vrlo povoljno i dostupno bilo gde u svetu. Prvi mesec besplatno. Pozovite nas bilo gde u svetu. Za nove korisnike Net TV-a pripremila sam specijalnu seriju mojih potpisanih Best of kompilacija. Požurite. Halo mama, kako beše ide onaj tvoj recept za baklavu? Probajte, radi odlično. Povoljno telefonirajte ka XU iz celog sveta uz Net TV+. Od 16. aprila gledajte Grand Narodnu televiziju. Svaki dan 9 sati direktnog programa sa uključenjem gledalaca putem Skype-a i telefona. Zatim emisije Iz profila, Grand Koktel, Žurka, Veče sa, Grand Diskoteka, Grand Magazin, Halo Halo, Doktori za nesanicu, Gypsy and Friends, Grand News, VIP kuvar, sportske vesti, humoristički program i mnoge druge emisije. Od 16. aprila Grand Narodna televizija. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV+. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, dečiji, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box i tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Parovi uživo 24 sata. Skandali koje nikada ne vidite. Na 2 kanala. Na Net TV Plusu za gledaoce iz inostranstva. Pažnja!
Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Au, ženo, da vidiš zemljake. Šta je bilo? Nešto su stavili pored televizora neki Net TV Plus. To mora da je nešto povoljno. Znaš da oni vode računa o svakom dinaru. Vidi, ima više kanala nego kod nas. Odakle su oni beše? Mislim da su iz tvog kraja. Vidi, ima kanali iz tvog kraja. Gle ovo, ima akcija, 50% popusta na cenu boksa. A ako preporučimo prijatelja, oboje dobijamo mesec dana besplatno. Beži komšija. Gledajte domaće kanale na svim uređajima uz moderan interfejs, uživo ili unazad do 7 dana i nećete više nikada ništa propustiti. Dok vi gledate naše kanale, mi 24 časa pratimo rad servisa u celom svetu. Dajemo vam 24-časovnu podršku operatera u call centru odakle god da zovete i gradimo mrežu prodajnih centara gde možete probati naš servis širom planete. Net TV Plus, operater sa najvećim brojem zadovoljnih korisnika domaćih kanala u svetu. Naručite odmah jer sada možete da iskoristite akciju 50% popusta na boks. Gledajte domaće kanale na svim uređajima uz moderan interfejs, uživo ili unazad do 7 dana i nećete više nikada ništa propustiti. Dok vi gledate naše kanale, mi 24 časa pratimo rad servisa u celom svetu. Dajemo vam 24-časovnu podršku operatera u call centru odakle god da zovete i gradimo mrežu prodajnih centara gde možete probati naš servis širom planete. Net TV Plus, operater sa najvećim brojem zadovoljnih korisnika domaćih kanala u svetu. Naručite odmah i iskoristite super akciju. Kupite boks po 50% nižoj ceni i gledajte omiljene kanale mesec dana besplatno uz 3 meseca gratis za vaš telefon ili tablet uređaj. Televizija za sve naše ljude u dijaspori. Bez ugovorne obaveze, sa najviše XU kanala, dostupna bilo gde u svetu. Svi, apsolutno najtraženiji kanali. Pink, RTS, Grand, Happy, N1, OBN, Nova World i još 200 kanala koje možeš da gledaš i do 7 dana unazad. Sada su u 3 nova, super unapređena paketa. U jednoj pretplati možeš da gledaš televiziju na 6 uređaja, uključujući i aplikacije na smart televizorima. Ako naručiš paket sada, gledaš besplatno televiziju do kraja godine. Probaj Net TV Plus besplatno, poseti sajt i naruči odmah. Sad ili nikad uzmi Net TV Plus box za 1 evro samo do kraja januara, a možda i kraće. Gledaj najveću TV platformu sa našim kanalima bilo gde u svetu. Prilika koja se ne propušta. Box za 1 evro. Net TV Plus. Požuri, naruči odmah preko sajta ili telefonom. Net TV Plus vas poziva na otvaranje svetske turneje Lepa Brena, Beč, Lugner City, 11. novembra u 21 čas. Dođite da zajedno proslavimo 35 godina profesionalne karijere i 30 godina od filma Ajde da se volimo. Keine Zeit, auf Wiedersehen! Ajde! Konačno četvrti dio! Come on, let's go! Došlo je vreme da ti kažem ono što sam dugo čekao. Come on, baby, let's go! Ne opet, majke ti! Pa što nema signala? Pa nema! Dadi! Što sam ti praštao? Praštao sam ti! Od sad kupuj samo original. Za iste pare. Uzmi original Net TV Plus i gledaj preko 200 XU kanala do 7 dana unazad na 6 uređaja. Prvih 6 meseci za 60 evra. Plus uzmi boks za samo 1 evro. Poseti sajt i naruči odmah. Net TV Plus. Sad možemo gledati na čemu god hoćemo. Svugdje radi. A za nove korisnike iz Amerike, Kanade i Australije specijalna akcija. Plati 10, gledaj 12 meseci. Plus boks za samo $1. Policija. Da ti nije istekla arbaj dozvola. Da nisi ti nešto? Tak.
Ja komme wegen der Television? Nein, wir sind legal. Ima EON od Net TV Plusa. A znam, opuštena, samo htjela da pitam koji je rezultat u fudbalu. Gledaj najbolji sport promotivno 12 meseci preko aplikacije DAZN i uživaj uz najbolje domaće kanale i hit serije u videoklubu uz EON Smart Box za samo 1 euro. Poseti sajt i naruči odmah. Net TV Plus. EON, fantastični. Vodimo 2-1. Kad smo već kod radova, Policija. Da ti nije istekla arbajt dozvola. Da nisi ti nešto? Tag, ja komme wegen der Television? Nein, wir sind legal. Ima EON od Net TV Plusa. Znam, samo htjela da pitam koju pizza. Gledaj najbolje domaće kanale 7 dana unazad i hit serije u videoklubu 3 meseca besplatno uz EON Smart Box za samo 1 euro. Poseti sajt i naruči odmah. Net TV Plus. Fantastično. Slučaj rešen. Nije shvatio pitanje. Onda nije čudo što sam sreo kod generala Živkovića. Opet kiflica. A ni ove od prošle epizode još nismo pojeli. Efulja pekla. Znam, kiflica, ali mi krećemo za 5 minuta. Ostani lijepo kod nas pa gledaj. Kako tu sama? To komplicirano. To je jednostavnije nego ispeći ove kiflice. Za minut ti pokažem sve. Was? Vi propustiti ende? A ne, kad se vratimo, premotavanje. Ja ću usput. Gledaj najbolje domaće kanale i hit serije u videoklubu 3 meseca besplatno uz EON Smart Box za samo 1 euro. Net TV Plus. EON, super, fantastično. Idem sutra, kupim. Leto je u akciji. Gledaj 3 meseca, a plati samo 1. Najtraženiji domaći kanali bilo gde u svetu. Samo uz Net TV Plus preko EON aplikacije na svim uređajima do 7 dana unazad. I sve to bez ugovorne obaveze. Kupi online na nettvplus.com i uživaj u omiljenim domaćim sadržajima. Iskoristi super akciju bilo gde u svetu. Plati 3. Gledaj 6 meseci. Najpopularnije sadržaje sa najtraženijih domaćih kanala na svim uređajima do 7 dana unazad. Samo uz Net TV Plus preko EON aplikacije. Uživaj u domaćim sadržajima pola godine bez ugovorne obaveze i dodatih troškova. Kupi online na nettvplus.com. Uživaj u praznicima uz duplo nižu cenu. Gledaj najtraženije domaće sadržaje 4 meseca upola cene. Samo uz Net TV Plus. Najpopularniji domaći sadržaji sa preko 200 domaćih kanala. Gledaj sve što voliš do 7 dana unazad. 4 meseca upola cene. Kupi online na nettvplus.com. Net TV Plus. Gledaj federalnu, Novu BiH, Face, BN, Hayat i još preko 200 kanala. Bilo gdje u svijetu. 6 mjeseci upola cijene. Kupi odmah na nettvplus.com.